posle vreme čeka da ti aminuješ da je to dobro, da ti aminuješ da je, da to liči na ono što treba. Ja stvarno volim da podržim mlade kolege, zato što znam kako bi meni bilo da me neko nekada podržao kada sam bio na svom početku, ali o tom potom sve to Bog stavio na svoje mesto. Mislim da kvalitet uvek ispliva, da treba raditi na sebi u nekom, da kažem, pozitivnom smislu, da ne treba prelaziti preko mrtvih ići u neku krajnost, jednostavno čekati svoj trenutak, raditi pošteno, raditi prvenstveno na sebi, ne gledati da sad nešto drugo isputavamo da bi mi uspeli. Mislim da je to ključ na uspehu i da to Bog uvek nagrada. Jesi ti jedan od onih koji je onako možda i pokušao par puta nešto napravi pa možda i nije nešto išlo i onda odjednom kad ti se otvorilo ti si to zgrabio i napravio nešto? Tako je, ja sam tu pokušavao, imao sam neke, ja sam bio takmičenje koje je bilo tada najgledanije Pinko Zvezde kada su pijale, to je bilo najgledanije takmičenje, ja nisam mogao da verujem koliko to gledam u stvari. Ali opet vidiš, to nije bilo dovoljno, ja sam i posle toga zbacio, 3 pesme bio, to je uvek bilo okej, okay. Znali su ljudi ko sam ja, znali su za mene, znali su da ono pojam, volili su to što radim, ali falilo je to nešto. I eto, kažem ti, o tom potom ljudi vide to što se desi, oni misle da se to desi preko noći, ali ne znam u stvari koliko ti, da kažem, krvi znoja proliješ da bi se desio taj uspjeh preko noći. Slobo, jesi sad zadovoljen svojom karijerom, u kom smeru ide i generalno koliko radiš? Prezovoljen sam, stvarno šta god bih više poželao bio bih sebičan, tako da ovo je jednostavno san moj koji živim i da mi je neko pričao pre 10 godina ću ja biti ovo što sam danas, ja ti potpisao. A da li su svojevremeno znali medijski skandali da poljuljaju tvoju karijeru i da li misliš, da li su te oni upravo pogurali negde napred ili su te sputali? Ne znam sad, vjerojatno te poljuljate psihički u tom momentu kada se tako nešto dogodi, ali ne mogu da kažem da su to medijski neki skandali, to su više moje privatne životne stvari koje su mi se dogodile, koje sam ja tako doživao i koje sam ja na koje sam ja tako gledao. To su stvari koje su bile neke prekretnice u mom životu, ali opet gledam da uvek pamtim samo lepe stvari i da se izdignem u svake situacije. Trudim se što se tiče toga da uspijem, ali kažem ti, uvek možda to nekada ostavi neku posljedicu, ali treba se truditi da to sve potisnemo, zaboravimo, da budemo ljudi koji nisu ni zlopamtila, ni da živimo u nekoj prošlosti, živimo u sadašnjosti, ne treba živjeti ni u budućnosti. Živimo u sadašnjosti, mi smo trenutno tu, trenutno se to dešava i težimo da budemo bolji. Da li je to izdizanje situacije upravo utječe na tebe time što čuli smo da u slobodno vreme čitaš i Bibliju, je li to tako što? Je li ti to pomaže da se izdigneš? To je jedna od stvari koja mi pomaže i gledam da u posljednje vreme, pogotovo da svakodnevno pročitam po par, kako se zove, glava Svetog pisma, ali ne samo to, to je stvar, mislim da je to stvar osnovna koju svaki čovjek treba da pročita, da bi bilo čemu drugom mogao da razmišlja i da priča. Postoje tu mnogo isti drugih stvari, jeste tu i vera dok ima dosta, zato što sam dosta smireniji po tom pitanju i nekako kada shvatiš da je Božja uvek posljednja, ne treba se nervirati oko nekih stvari na kome ne možeš da utičeš i treba prepustiti samu sudbinu, to jest ne sudbinu, nego život u Božje ruke. Da li se slažeš sa mnom da se svim ljudima na ovom svetu dešavaju neki skandali, samo što se to kod vas koji pevate naravno više i vidi, što je normalno? Pa tako, normalno. Ba, najviše se dešava u privatnom životu, samo što, veruj mi, mnogo sam se gorih stvari i nagledao za posljednjih 5-6 godina što se tiče na svojim putovanjima, nastupima i ovako privatno, nego što sam pogledao ovako, nego jednostavno to je nekako ljudima natacni i ljudi vole s time da se poistovete, da nekako zaborave neke svoje probleme, da možda pomisle da ima neko gori od njih, da nije uvijek baš sve toliko crno, da uvijek ima neko gori. Tako da, ali kažem, opet treba težiti da radiš na sebi, treba težiti da budemo pošteni i normalni i sve to dođe na svoje. A što misliš, da li je svaki marketing dobar marketing i da li po svaku cenu treba eto prosto plasirati možda i svoj život zarad neke popularnosti? Ti si baš spremila. Izvini, tema.
ne mislim da je svaki marketing dobar marketing. To je neki kliše, neka ta izraz, neka fora kao što veća slika, samo nebitan je tekst. Mnogo je bitno zato što javne ličnosti imaju utjecaj na omladinu i javne ličnosti treba da budu, da teže, da budu primjer omladini, ako već imaju neki taj glas koji se čuje malo dalje nego glas običnog čovjeka, treba težiti da opet predstavimo sebe i životne neke vrijednosti u najboljem nekom najljepšem mogućem smislu. Moram da primetim, u realitiju kada se desilo ono što se desilo, ti si bio jedna od omraženijih ličnosti. Međutim, vremenom publika, gledaoci, ljudi su promenili mišljenje o tebi. Možda su neki ljudi kroz taj skandal čuli za tvoju muziku, za tebe, otišli neki tvoj nastup. Koliko ti je to promenilo život? I šta misliš, šta je bilo to što je bio kidač da ljudi promene mišljenje da od najomraženije osobe postaneš neko koga ljudi vole? Samo spontanost, ništa više. Ja sam živeo u tom trenutku i to je jedna velika mašinerija koja ako želite predstaviti da si ti ne znam šta, oni će te predstaviti da si tak i ljudi će te tako doživjeti, to je to. Nema spekulacija da to možda da je nešto drugačije, da ti možda se predstaviš lepo ako neko želi iz te mašine da predstavi kako on želi. Tako da ja sam se tu nekako prepustio, predao i rekao sam, vreme će pokazati svoje, vreme će pokazati koje kakav, nisam htio nikada da vređam, nikada da omalažavam, ponižavam. Samo sam čekao taj neki trenutak, svojih 5 minuta da pokažem, to jest ne da pokažem, nego znao sam da će ljudi sami kad tad shvatiti ko sam ja i šta sam ja, nisam uopšte htio da se namećem i da ja tu bilo kome se nešto sad pravdam, zato što kažem ti uvijek, Bog se stavi na svoje mjesto kad se najmanje nadaš. A bi nešto promenio sad iz ove perspektive da možeš da vratiš neki postupak svoj ili generalno? Ništa, stvarno, ništa ne bi promenio, jer sve je to tako trebalo da bude, da nije bilo tako, možda ne bi bilo ni danas ovako. Tako da, kažem ti, zahvalan sam za svaku lošu situaciju koja mi se dogodila, za svaku dobru situaciju koja mi se dogodila, jer sam zbog tih loših i zbog tih dobrih danas to što jesam. Hvala ti puno. U nedelju Dara je stigla minut pre tebe na aerodrom, ti si išao iza nje, zašto ste niste pozdravili? Video sam te neki napis, ali niti sam ja Daru video, niti sam ja skonto da je Dara tu. Mislim, ajde, posle svega što je bilo, ne treba sad očekivati da se mi sad tu nešto želimo, ali stvarno, ljudi su pisali, smo mi kao oči u oči, ja uopšte nisam skonto da je Dara tu, niti sam je video. A u avionu se niste sreli, ne? Nismo bili u istom avionu, ne znamo dakle ona doletela, mi smo doleteli iz Crne Gore.